Da rešetke čekaju lopove pokazuje i slučaj jednog haskija koji je pokušao da ukrade hleb iz jedne samoposluge u kalifornijskom gradu Šehteru. Neobično četvoronožna mušterija ušetala je u samoposlugu. Prodavačica kaže da je pas izgledao prijateljski nastrojen i da je razgledao po radnji sve dok nije dograbio pakovanje tost hleba s jedne police i pokušao da pobegne s njim. Sigurnosna kamera snimila trku prodavačice za lopovom i pokušaj da mu otme hleb koji je on čvrsto držao u zubima. Ipak uspelo je da ga savlada, a lopov i njegov saučesnik uhvaćeni su sutra dan kad su se vratili na isto mesto nadjel da će ovaj put uspeti. Iz prodavnice su pozvali policiju i lokalni centar za zaštitu životinja, koji je zbrinuo dva lepa haskija bez oglice i čipa. Iako smešteni iza rešetaka, psi se druže i igraju sa lokalnim čuvarima, reda čekajući da ih neko usvoji.